Ispostavilo se 1992. godine, kad sam završio 4 godine, da sam mogao da odem u Švedsku na poznatu HDK, Visoku školu za dizajn. I primio me profesor Hans Christer Eriksson, samo sam odneo svoj portfolio studentski, on je rekao ti moraš moj student da budeš kakva god da je cena toga. Ja sam rekao ne znam od čega ću živeti, on kaže ma snaći ćemo se nekako. Međutim, onda su uveli sankcije protiv Jugoslavije i ja sam bio, da kažemo, klasična žrtva kulturnih sankcija, gde su meni kao studentu jednostavno onemogućene bili produžetak vize i dalji boravak u Švedskoj. Međutim, u konsultaciji sa ostalim studentima na fakultetu i sa profesorom i šefovima katedri i tako dalje, oni su mi jednostavno preporučili da ja ostanem tamo na crno i da dolazim i dalje na predavanje i da se školujem i tako dalje. Onda sam se ja snašao da sam radio karikature u shopping mallu, od toga sam živeo, što sam crtao, to ni na šta nije ličilo, ali sam ipak nešto zarađivao. I onda sam se naravno vratio posle fakulteta, nisam nikad završio zvanično fakultet, stvarno sam bio odličan student i da je sad neka viša sila zbog nekoga klipana ovde ili tamo, ja ne mogu da završim školu. To je neopisivo bilo. Tako da sam ovde se zaposlio i počeo da radim u agenciji Sačin Sači, tadašnjem epicentru kreativnih industrija, koja okuplja oko sebe ljude koji su bili stvarno vrhunski stručnjaci, naravno na čelu sa Draganom Sakanom i njegovim partnerom Ivanom Stankovićem, s kojim i dan danas sarađujemo. I s jedne strane san se ostvarivao, s druge strane smo živeli u ekonomskom paklu kompletnom, tako da je taj disbalans stalno toj generaciji dava osjećaj da to što mi dostižemo nije spektakularno visok nivo. Ali su nagrade počele da stižu i jedan od prvih projekata na kojima sam stvarno dobio veliki broj svetskih nagrada i priznanja je bio taj baš projekat za Sony Walkman, gde sam prvi put odlučio da dizajnerskim jezikom počnem da saopštavam ne samo propagandne poruke, nego da jednostavno pokušam da budem i duhovit i privlačan, a da osjećaju ljudi koji su to videli da imaju osjećaj nekog nadahnuća. I šta se desilo? Ja sam to napravio i mi smo odneli to klijentu ovde da prezentiramo. Međutim, imali smo nesreću da je tu u Sony-u, nažalost, bio neki Japanac koji je pokazni bio u Srbiji i koji jednostavno apsolutno nas oduvao, nije nam dao to da objavimo. Ja sam mislio da ću prekinuti doživotno se bavim, jer sam bio apsolutno ubeđen da je to fenomenalno. I pošto sam verovao stvarno da je dobar rad, imali smo sreće da u to vreme Dragan Sakan izdavao časopis za art i advertising koji se zvao New Moment i oni su objavili u tom časopisu taj oglas za Sony. Samim tim stekli pravo da se takmičimo po svetskim festivalima i tako smo počeli da dobijamo gomilu nagrada, stvarno nema šta nismo osvojili. I 1997. godine, kada je dodeljivana Epika, najveća nagrada u Evropi za kreativnost, mi smo dobili Grand Prix za taj oglas. I međutim, pošto se Epika dodeljuje svake godine u drugom glavnom gradu Evrope, došao je red na Stokholm da se tamo dodeljuje. Ja sam pasoš imao sa crvenim pečatom. Tako sam ja otišao tamo drhteći na granici, naravno s novim pasošem sam potpuno normalno prošao i pokupio najveću nagradu u Evropi. To je neverovatna satisfakcija bila za mene i jedna velika pouka u životu da apsolutno istrajnost, upornost i samo da znaš šta hoćeš se isplati.